Ich war es immer die erste meiner Equipe, ich würde das. Es nimmt mal Reaktion auf Fuburase, der Fische, ich fäge die Streck. Ich muss noch kriegen. Super, a te, gledajte koliko para te možete i jedan kada zajedete ovog od YouTube-a. Što je jako dobro, Lukas postoje put. Ali svaki njihovi pesmi ukala, samo Niksa, brate, repuje ono... Samo Niksa repuje Luka i Jole, bukvalno. Oni samo stoje kao kipoj, da. Smijem se zato što ugoju subscribe, a jeste sve šukama da je izgubila se puno subscribera. A gledajte što se Luka u pozadine malo pre non stop smeje. Tako da, super, evo i baka, super, to najbolje. Da, ne znam da li isti niko to prometio, kaj su, WTF, znači, primetili, evo, ovdje su pare, što sam sad primetio, buka, znači, a tamo su naravno zatamljene, a ja sam ih zatamnio, ne znam zašto. Bukvalno sam ih zatamnio, znači malo sam teže to uradio, a posle sam vidio da su već zatamljeni, tako da sam to izbrisao, tako da, ajmo da nastavimo. Opa, vrate! Zatite me stoka, budeš te stoka. What the f**k, ajmo da nastavim, brate, već ide, već rasturaj, brate. What the f**k, ko je rekao alo bre, znači, vidim se ko je rekao alo bre. Tako da, ajde da nastavimo. Bukvalno ne, nije ne pesma, bukvalno, brate, bez bake, znači, ono, ludar. Znači, ljudi, meni je skoro praznika, znači, ona... Znači, ne snimam sa kamerom, snimam sa telefonom, znači, Samsungom, znači, ja sam njega priključim na telefonu. Tako, idemo. Pesme su super, te ono... Dobar su, digi su radili, znači ekstra, distraer, te... Znači super. Ništa, to je to što se tiče ovog klipa, nešto što želi, ako jeste obrazno, stavite like, komentar i subscribe, i ljudi, mi se vidimo na nekih sljedećih klipova, čao!